Jeli. Stiže jedan. Nemo mi naočali. Ne. Ajde uđi. Ajde. Ma glupane, neću te maziti. Samo bi se mazio. A. Šta? Jeli? Šta ti hoćeš? A? Ostavi naočale. Hladno. Hladno je. Vruće. Vruće je. Vruće je. Je. Če se tuširati? Da. Ćemo spavati. Da. Hladno je. Nije. Vruće je. Je, vruće je. Čekaj. Ćemo sad spavati. A? Šta? Nemoj mi tamo radi štetu. Uvijek neku štetu radiš. Dijante, ćeš stavi kavu? A? Glupšone. Jedi glupšone. Će se ti tuširati. A. Ostavi naočale. Ostavi. Aj, okreni se. Aj, okreni se. Ajde, okreni se. Će se okrenuti. Šta je bilo? Pa šta je glupan? Pa šta? Pa šta, šta? A? Aj. Gdje ćeš? Ne, ne. Ne, ne. Aj, okreni se, ajde. Ajde. Okreni se. Šta, šta? A šta bi ti? Što je? Ko je gladnija? Aj, napij se. Ćeš se napij vode. Ne, šta? Šišmiš. Ovaj si ti šišmiš jedan. Šišmiš. Šišmiš. Ko je šišmiš? A. Ko je šišmiš? Ne, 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 ne. Ne smiješ ići gori. Ne smiješ ići gori. Ne smiješ ići gori, hulj. Moraš biti dobar. Češ biti dobar. Koji si ti? Lupanja jedan. Šta? Se maziš taj.
No, što ti moraš biti u centru pozornosti? A? Aj, pričaj. Šta? Što vam je bilo? Šta je bilo? Šta je tu, znate? Ko? Vruća se tu. Je. Aj, mazi se. Aj. Pričaj. Aj, pričaj. Ja ne mogu se tu. Šta? Dođi. Ajde, dođi. Dođi. Ajde. Bravo. Šta se smiješ? A? Ko je pile moje? Idemo pile tu vruće. Vruće? Vladno, vladno. Hoćemo spavati? Može. Šta je pokrenja? Ko? Ko vladno moj? Koga boli glava? Pa je. A? Hoćemo spavati. Aj spavat ćemo. Aj napisam. Aj napisam ovdje pa ćemo i spavati. Malo. Koliko ti malo peti? Pa je vladne. U medicuru. Jel ti dosadno? U medicuru. Ti dosadno? A ti je dođi. Gdje ću doći? A? Šta? Šta je moj ugo? Ostaje mi noge. Šta je bilo moje? Šta? Ko je ovo? Ostavi mobitel. Ne, ne.